A evo šta se dešava kad voditelji misle da kamere nisu upaljene. U studiju je uvek opuštena atmosfera. Knjige na poklon od japanske ambasade stigle su za najstariju obrenovačku školu, prvu obrenovačku osnovnu školu. Kako to glupo zvuči, tako je. Idemo iz početka. Naravno, ušla tu čvrka, tek, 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 ko detlić. Ne znate, vi ne znate, ja sam doktor za prompter, razumeš? Ajde. Poštovani gledaoci, prodrala sam se kao magarac. E, ajde, stvarno, uzbiljite se. Mnogo ste neozbiljni. Uzbiljit ću se. Prisustvovali smo godišnjem druženju, znači sve je godišnje kraje godine, godišnjem druženju surčinskih golubara od gajivača srpskih... Te do reći prvo letača, visoko letača. A udruženje letača... Prisustvovali smo godišnjem druženju... Koncert sa gostima, ne uz prisustvo gostiju. O Bože. Idemo. Čujem Ivan. Čujem te Ivana. Ovako, ovako, moja jedna tetka. Sve one svadbarske zna, znaš? Tvoja majka mučne, otrne mi ne date, ali bit ćeš moja ti živi. Stigli su na praznici, kriza je, plata mala, pa moramo i slamarici i neke devize da izvadimo, da vidimo kakvo je stanje na kursnoj listi. Veter umeren, promenljivog pravca, jutarnja 13, maksimalna 20. Ne sviđa mi se ovo, ajmo, drugačije. Veter umeren, promenljivog pravca, jutarnja 13, a maksimalna 27. Ej na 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 na, hrde sam ten. Ej na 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 na, hrde sam ten. Hehehehe.